Ovih dana Twitter zajednica ima novu zvezdu, Twitteraša kog je u potpunosti generisala veštačka inteligencija. Ovaj malo drugačiji Twitter korisnik pojavio se na Vidovdan i uglavnom objavljuje teme vezano za Kosovo i to na više jezika. Ima oko 300 pratilaca, a on prati samo jedan profil, Belu kuću. Umeđu vremenu Twitter je ograničio broj objava koje korisnici mogu da vide u toku jednog dana, jer kako navodi Elon Musk, toliko su nam krali podatke da je to degradirajuća usluga za normalne korisnike. Nije potpuno jasno na šta Musk ukazuje kada je reč o prikupljanju podataka, ali mnogi ocenjuju da misli na prikupljanje velikih količina podataka koje koriste upravo kompanije za veštačku inteligenciju. I sada glavno pitanje, nas običnih smrtnika, jesmo li mi svesni u šta smo se upleli kada smo odlučili da otvorimo naloge na bilo kojoj društvenoj mreži. Moj gost je Vojislav Rodić, IT stručnjak i neko ko se i tekako razume u te domene i pre svega domete svega toga. Dobar dan, dobrodošli. Pa odakle da počnemo, gospodine Rodiću? Ovo prvo pitanje, da li smo svesni u šta se upuštamo? Ajde, neka to bude zaključak posle, da vidimo da li ćemo postati svesni. Ali treba li da nas čudi to što se na Twitteru upravo pojavio profil koji je generisan od strane veštačke inteligencije? Dakle, u pitanju je avatar, lik momka koji nosi naočare i šalje određene poruke. I te poruke su u suštini sasvim poznate ili iz istorije, što smo svi učili, ili su to tekuće vesti, vezane za Kosovo i Metohiju, dnevne vesti političke ili neke reminiscencije iz istorije, ali on govori na engleskom, nemačkom, francuskom, vrlo dobrom, kao Nole skoro, a na primjer vest o tome da je Norveška zatvorila ambasadu u Prištini je prokomentarisana na norveškom. Sad, mi ne znamo da li je stvarno neka od veštačkih inteligencija, ima ih više, iza ovog profila, ili se neko jednostavno potrudio da animira avatara, što danas imate besplatne alate za to. Ali mislim da je ovde suština u tome prvo što govori i na drugim stranim jezicima osim engleskog i što u stvari jaše na tom talasu veštačke inteligencije koja je sada istaknuta tema, što bi se reklo na serbišu, to je hype. Da, i šta jedan kolega koji je po godinama mlađi ili digitalno stariji me pitao, a što se trude, zašto neko od svedoka sa lica mesta to ne kaže? Rekao, to nikog ne interesuje, toga imaš koliko hoćeš. Ali ovde kad ti kažeš da je ovo veštačka inteligencija i vidiš da je generisan lik koji vrlo tečno, prijatnim radiofoničnim glasom nešto priča na raznim jezicima. Uz određene pokrivalice koje takođe privlače pažnju. Teško je privući pažnju u sveopštoj medijskoj gunguli. Kad kažem medijsko, mislim i na elektronske medije, mada tu treba praviti razliku, društvene mreže nisu mediji. Ovo je medij, ovo je televizija, on ima svog glavnog urednika, ona je medij. A ovo su platforme na kojima teoretski svako ima mogućnost da nešto iskaže, ali ko će da ga vidi, to je već velika razlika. I naći će na kraju koliko platite, toliko će vas videti ili koliko baš budete originalni pa da privučete na organski način veliki broj posmatrača. I kako mi definišemo upravo taj profil? Je li to srpski chatbot? Kako su ga najavili, srpski chatbot koji generiše veštačka inteligencija, to bi bila prava veštačka inteligencija, čak i na ovom današnjem nivou, koji je u stvari daleko od onoga što inteligencija čoveka zaista jeste, onda bi to bilo da vi njemu zadate zadatak. Prati teme vezano za Kosovo i Metohiju, istorijske, političke, dnevne i da napravi sam sažetak vesti na jezicima tim i tim. I da on onda, da vi više ništa ne radite. Nisam siguran da je ovde baš slučaj o tom stepenu autonomnosti, ali je intrigantna priča. Drugim rečima, ovo je medijski potez, dosta dobar. Da, i evo zato i mi pričamo upravo danas između ostalog o tome. Malo čas ste spomenuli da lako je sada napraviti tog avatara, da ima i tutorial i prosledili ste me bukvalno za minut može da se napravi, ali treba to da nas plaši, gospodine Rodiću. Što je sve tako dostupno, na minut na klik do... Mene vrlo često na raznim TV stanicama pitaju da li treba da se plašimo i uvek odgovorim prvo mislim ničeg ne plašimo. Naravno, radi se o tome, svako mora i svako ima osjećaj straha, samo je pitanje da li je to parališući strah, gde ćete vi onda da stanite da se bojite svega, ili je to motivišući strah, drugim rečima, bit ću malo promišljeniji, malo oprezniji, otvorit ću 4 oči, obučit ću se, ne da postanem programer, projektant
ili bilo kakav softverski stručnjak, jer nisam, jer imam neku svoju drugu struku kojom se bavim, nego da malo više saznam o tim alatima koje koristimo ili ćemo da ih koristimo, koje drugi već koriste. Na kraju male su nam šanse jer smo kao protivnike imamo one koji sve to razvijaju. A to razvijaju ne samo projektanti i programeri i sistem inženjeri, već i mnogi psiholozi, koji tačno optimizuju kako će šta da izgleda u odgovarajućem formatu na vašem telefonu, tabletu, na ekranu vašeg notebooka ili velikog desktopa, koja će to da bude vrsta vesti, a najčešće kratkih audio, video, tekstovnih sadržaja i nadražaja, koji će vas što duže zakovati uz ekran. S jedne strane, da biste vidjeli što više reklama, jer to je ono što donosi, to je prvi nivo. Donosi zaradu onima koji su napravili tu platformu. A s druge strane, iako mi mislimo da se mi informišemo, pa nešto pretražujemo, pa eto nešto smo saznali, oni kod kojih pretražujemo, zna se ko je najveći, ali ima i drugih, nisu jedini, oni mnogo više saznaju o vama iz svake te pretrage. A pošto se sve to skuplja zajedno i objedinjava kod svakog od njih u ogromnim bazama podataka, pa i na početku spomenuti Twitter sa 300 miliona korisnika. Dakle, zamislite vi od 300 miliona ljudi znate većina su pasivni i čitaju vesti. Ali šta čitaju? Šta pročitaju detaljno? Šta će možda da lajkuju? Čak i da komentarišu, ili će da retvituju, ili će da retvituju, znači da proslede dalje sa nekim svojim komentarom. Sve to govori mnogo više nego što se nama čini o tome koja su naša opredeljenja, naše ambicije, naši strahovi, skriveni strahovi, čak i mnogo toga što krijemo sami od sebe, je kao na dlanu onima koji su vlasnici takvog sistema. I koji kasnije to koriste u razne svrhe. Počeši od ekonomskih, pa... Da, više puta ste vi naglašavali u razgovoru sa mnom da čak i ono kada ostavimo neki komentar pa se pokajemo pa obrišemo, sve je ostalo. Džaba smo obrisali. Da. Kada smo dogovarali gostovanje, prosledili ste mi par emisija uz napomenu, moram to da pročitam, citiram. Ovo nemojte da gledate pre spavanja, ko zna šta ćete da sanjate, nego sutra ujutru kada se vratite s pijace, pa pomislite bilo bi dobro baš da ovakva neka Anika vuče cegere sa pijace umesto mene. Mislili ste na robota po imenu Anika koji se pojavljuje u toj emisiji. I sada to jeste tema na zapadu. Vidimo da veštačka inteligencija se tamo ubrzano razvija, ali i tekako se priča o svim opasnostima koje ona donosi sa sobom. Taj robot je nešto što zaista plaši malo. A najmanje se priča o onoj, po meni, možda ne najvećoj opasnosti, ali onome što nam se već dešava. A to je gubitak naših sposobnosti. Znači, imao sam skoro razgovor sa nastavnicom fizičkog u osnovnoj školi, koja kaže deca od 10 godina ne znaju da vode loptu, ne znaju da trče. Znači, ne da ne mogu da nemaju snage, a to je posebno pitanje, nego nemaju koordinisane pokrete. Zašto? Zato što su u onim formativnim godinama, kada bi trebalo da pužu, pa da polako hodaju, pa neka padnu, pa neka ogrebe koleno, pa neka trči, neka posle sa drugarima u dvorištu na terenu, neka radi nešto sa rukama i nogama. Ne, umesto toga svi složno sede oko malih ekrana i eventualno, čak i ako neko vidi nešto zanimljivo, jeste vidjeli nekad da pokaže onome do sebe? Ne, nego šeruje. Znači, svi ovako zadubljeni u magična ogledalca. I onda se setimo one priče o frulašu iz Hamelina, kada su gradski oci, pojavili su se pacovi i oni nisu mogli da ih se otarase, pa su pozvali frulaša koji obećao da će sve da ih odvede, ali bio jako skup. Kad je on u svoju muziku odveo pacove, i njih više nema, gradski oci su se predomislili i rekli to je puno para za tebe. On je rekao, je li tako? Onda je došao sa drugom melodijom i odveo im svu decu. I čak se priča da tu ima i nekih istorijskih, nije da je to baš tako bilo, ali da je bila neka čudna stvar u tom gradu pre više vekova, da su stvarno na neki način nestala deca. Sada gledamo kako deca nestaju, iako su tu pored nas. Fizički, da, ta pasivnost koja se kod njih razvija. I onda sve ono što ide uz to, razni oblici zavisnosti, uključujući klasično kockanje. Šta je problem kockara u porodici? Gde si bio do sada? Da. I onda on izmišlja, pa bio sam ovde, pa s prijateljima, pa supruga, deca, roditelji proveravaju, vide da nije. A ovde, kod online kockanja, pa tu sam sve vreme.
Da. Pa gledate me, nigde nisam izašao. Da. Pitali smo i naše građane šta oni misle o veštačkoj inteligenciji, da li će ona na neki način i da uništi čoveka. Evo da vidimo šta su rekli pa da komentariše. Da li smatrate da će veštačka inteligencija ugroziti čovekov opstanak? Apsolutno. Na koji način? Pa zato što je sve iznapredovalo toliko da jednostavno ljudska reč skoro više ništa ne vredi. Mislim da će možda najviše kao da ugrozi zanimanja nekih pojedinih ljudi, sad zavisi od zanimanja, ali iskreno mislim da hoće. A tako što će zameniti roboti, ljudsku snagu i samim tim će biti teže ljudima da nalaze posao. Pa moguće, nisam baš sigurna da, ne znam. Pa u nekom trenutku pretpostavljam da, ali daleko smo od toga. Ne, sigurno ne. To je peceljka za ove polupismene. Evo, čini se da smo i tekako svesni da ništa dobro nam ta veštačka inteligencija neće doneti, mada jedan od stručnjaka upravo u ovoj emisiji kaže da mi svakodnevno na dnevnom nivou koristimo veštačku inteligenciju barem 20 puta, da toga nismo ni svesni. I to su ti benefiti veštačke inteligencije, ali ono o čemu treba da pričamo jesu te aplikacije koje i tekako mogu da naškode. Programeri ih tretiraju kao oružje koje će uništiti demokratiju, a možda i mir. I o tome se ovde malo govori, ali na zapadu vrlo često je to tema. Ovo je svakako ironija, ali i programeri su prvi na meti. Među onima koji će izgubiti posao. Jer obično ljudi misle, pa izgubit će se oni poslovi, ona radna mesta, gde su neke dosadne, repetitivne radnje koje će automati bolje da rade, kao što već sad imamo u automatizovanim fabrikama, ne sad, odavno. I to je trend koji dugo traje. Ali ono što je bilo nezamislivo do skora, da će neki, uslovno govoreći, intelektualni poslovi koji ipak zahtevaju veći stepen i obrazovanja i nekog treninga, tako lako da budu uklonjeni. Pogledajte, na primer, advokatski pomoćnici, mladi advokati. Naročito u Americi i Engleskoj, gde je precedentno pravo na osnovu sudskih presuda, jedan od glavnih poslova tih pomoćnika je da u nekom procesu nađu neku sličnu presudu pa da mogu da se pozovu na nju. Među stotinama hiljada presuda. Veštačka inteligencija će vam to naći za 5 sekundi. Da. Šta je tu problem? Za mnoge danas, na primjer, pišete ponudu, neki dokument koji ima neke svoje standardne ili prezentaciju spremate za kongres. I tu postoje neki standardni uvodi delovi da ćete vi da potrošite vreme, što bi se reklo nekad i sad copy-paste. Iz nekog ranijeg dokumenta iskoristite ponovo. Tu će veštačka inteligencija, vi ćete da kažete šta hoćete. Hoću prezentaciju o tom i tom proizvodu sa posebnim naglaskom na te osobine i na to tržište. I u roku od nekoliko sekundi ili desetina sekundi vi imate gotovu razvijenu prezentaciju. Da, i to tako dobro zvuči kada znamo da... Ali šta je problem? Ako vi imate 15, 20, 30 godina iskustva i na taj način vam bude ušteđeno par sati, to jeste korisno. Ali šta ako ste vi početnik i ako ćete za svaku stvar, počeši od današnjih domaćih zadataka, što je već problem nekim školama, kako ćete da učite, kako ćete vi da razvijete vaše sposobnosti? Ono što bi trebalo ovde da se razvija, se prenosi u veštačku inteligenciju, vi dobijate gotov rezultat, odlično, dobit ćete dobru ocenu, idem na raspust. Ali šta ćemo i sa tom procenom da će u naredne 2 godine 80 miliona ljudi ostati bez posla? Šta će onda biti sa svetskom ekonomijom u tom smislu? Kako će izgledati naš život? Problem je u brzini. Svaka tehnološka revolucija, svaki korak u ranijim tehnološkim revolucijama je neki ljude ostali bez posla, pa su u Engleskoj u 19. veku razbijali te zle mašine koji su uzimali posao, pa bi se mnogi prekvalifikovali ili bi se zbog nove tehnologije pojavili novi poslovi. Međutim, ovde je problem, samo je pitanje da li i za koliko onih koji će da izgube. Nisam siguran da će za toliko poslova tako lako biti nađeni novi poslovi. Oni koji zagovaraju to kažu nikakav problem. Izgubit ćemo 80 miliona određenih poslova, dobit ćemo 90 miliona drugih. A to su malo olake izjave, malo razmislili, a koji su to drugi poslovi? A kad kažete, na primjer, umesto programera koji mora da dosta dugo izučava jedan i više programskih jezika i operativnih sistema, vama će sada biti potrebni stručnjaci, već sad su potrebni i dobro su cenjeni. U Americi se njihove plate procenjuju na $335.000 godišnje, koji su vešti da postave prava pitanja takozvanim veštačkim inteligencijama, ima ih više, i da dobiju
odgovarajuće odgovore. I to je u ovom trenutku veština koja se ceni. Nema puno takvih. I sad kad stanete, možete besplatno da pristupite. Šta više, to je trenutni trend, da postojeće alati na koje smo već navikli, pretraživači, Dobro. web pregledači, da u njih bude već inkorporirana veštačka inteligencija i da vaše pretraživanje više ne bude ajde moram da smislim koji to behu pojmovi pa da najbrže dođem do pravog rezultata, ne bi onako opušteno napišete prilike šta vas zanima i vrlo brzo dobijate prilično tačne rezultate, ne uvek tačne. To je isto jako bitno. Da, to je jako važno. Mi smo fascinirani time što nam mašina, a pogotovo ako ima i fizički oblik, govori rečenice koje su zaista kao ljudski govor. To je do skora bilo nezamislivo. I onda olako prelazimo preko činjenice da se tu dešavaju, dobijete potpuno netočne podatke. Da. Za kraj imamo toliko vremena da prokomentarišemo, upravo spomenuli smo i Muska, Twitter je ograničio broj objava koje može korisnik da vidi u toku dana. Kako vi to tumačite? S jedne strane bi to moglo da se tumači kao prevaziranje tehničkog problema. Twitter funkcioniše na preko 500.000 servera. Kako kod Google-a, a mislim da ima i kod Amazon Web Services, to je ogroman sistem. Ako tom sistemu pristupaju samo živi korisnici, evo ja koristim Twitter više puta dnevno, malo je to opterećenje u odnosu na pre svega organizacije, od privatnih do državnih, koje pristupaju automatski odgovarajućim programima gde se trude da preuzmu ogromne količine podataka, jer Twitter je sam po sebi jedan okean podataka o svemu i svačemu, u velikoj meri i o političkim stavovima, trendovima, prognozama, pravim i lažnim izveštajima, što se sve može jako dobro iskoristiti, analizirati i nekome naplatiti. I drugo, ta veštačka inteligencija, mi se toliko oduševljavamo što dobijamo odgovore, ne radi se o tome da je veštačka inteligencija pametnija od nas, ali ima pristup, trenutan pristup ogromnom broju podataka. Sada, čiji su ti podaci? Već imamo rascep između vlasnika intelektualne svojine, koji kažu sve je to lepo što vama veštačka inteligencija sastavi u roku od 5 do 10 sekundi pismeni sastav na zadatu temu, koji bi svaki profesor ocenio sa 5 ili eventualno 5 minus, odlično, ali to je u stvari sve prikupljeno. Od koga? Izvinite, to je neko napisao i taj neko ima autorska prava. Tako da je to jedan pravac u kome će se već nazire sukob. Sada šta je problem sa Twitterom? Svaki put kada poraste opterećenje u smislu povećanog broja upita, a pogotovo ako su mašinski generisani, to je onda za red veličine više. To košta. To košta ozbiljno. I opet se vraćamo na profit. Zato je Musk sada uveo, bar prema njegovim rečima, tehničko ograničenja. Pa onaj ko plaća $8 mesečno za svoj nalog, može da pregleda 10.000 tweetova, mi koji ne plaćamo 10 puta manje, 1000, a oni koji su, pazite, imate i one koji, vi možete da ne budete korisnik Twittera, ja vam pošaljem neki tweet kroz Viber ili e-mail. I mogu da otvorim, da. I možete da pogledate i video. E pa od juče ne možete. Ali Musk je rekao da je to samo privremeno, a vidjet ćemo zapravo da li je privremeno. Ono što znamo jeste da kada je veštačka inteligencija u pitanju, ništa nije privremeno. Jedan od programera baš u toj emisiji kaže to vam je kao onaj duh koga ste pustili iz bočice i više nema šanse da se vrati nazad. To je uvek tako sa tehnološkim napredom. Hvala vam puno, mogli bismo mi da pričamo koliko god želite, ali svakako ovo je večita tema. Naći ćemo se opet, biće tema. Tako je, hvala vam. A za vikend je bilo kišovito, danas